Zdravo svima, danas ću vam snimati morning rutinu. Znam da to mnogo volite, a ja ću vam snimati na moj način, tačnije na svoj način, a svi znate šta to znači, Sari način. Tako da hajde da pogledamo kako izgleda moja morning rutina i kako se ja to budim ovdje kada sam na raspustu u Beogradu. Prva stvar svakako jeste da se ujutru svi urote protiv mene u želji da me probude. Prvo je to Koko, naravno, koja dođe i pokušava da me probudi, budi me svojom šapicom ili pokušava nekako da mi lizne ruku, a kada ništa toga ne uspe, na kraju pokuša da mi uzme plišenu igračku iz ruku i da je pojede, bukvalno, i pobegne sa njom. Druga stvar, tačnije, druga osoba koja me budi jeste Lea, koja kada počne da se sprema za školu, pa to je lupnjava, to je katastrofa jedna dok se ona šminka oblači i krade stvari iz moje sobe itd. itd. Kada preživim Leu i opet nekako okrenem na još neku stranu i pokrenem se preko glave, sljedeća osoba koja me bude svakako mama, koja me podsjeća na sve moje obaveze iako je raspust i šalje me u prodavnicu da li po hleb, da li po bilo šta, nije ni važno, ali u svakom slučaju mamu ne mogu da preskočim i kada me mama budi moram da ustanem. Naravno, šminku sinoć nisam skinula, iako sam tradicionalno potrošila svu vatu pa sam ostavila toalet papir i micelarnu vodu pored kreveta, obećavajući sebi da ću skinuti svu šminku kada legnem u krevet uveče. Međutim, pre nego što se uopšte toga setim, već sam zaspala. Ujutru, naravno, Koko je već dohvatila, oborila i pojela sav papir. Inače, to obožava da radi i ne samo što nisam skinula šminku, već sam zatekla i haos kada sam ustala. Napokon ustanem, obradujem se jer shvatim da je Lea počela škola jer mogu da koristim njenu šminku, garderobu, sobu i sve ostalo. Mogu da carujem u njenoj sobi dok ona nije tu, da koristim sve njene stvari i da uživam kao nikada. Kada se nauživam u Leinoj sobi, krećem ka kupatilu da operem zube i kosu. Ali Lea je potrošila sav moj šampon, tako da ću kosu ipak vezati u rep. Zatim se šminkam i smišljam uz put što ću danas da snimam. Svakako ću improvizovati jer scenariju do sad još nijednom nisam napisala na papir pre snimanja kao svi normalni ljudi. Ne, Le, već stigla. Celu sobu sam im pretvorila u haos. Ja sam sada bukvalno gotova. A mislila sam da ima časove do 2, ne do 1. Kad si prevratila? Koko, čuli si opet jela vici papir? Da se niste pomerile, obe ste u kazni. Ja čula koliko kažem nismo. Da si jela vici papir, pa si jela cipelu. Ja sam Le rastorila celu sobu na bačke prudele. Sad moramo malo kao da se pravimo mirne. Zdravo svima, danas sam odlučila da vam snimam jedan story time. Čim krenem da snimam, mama se seti da moramo u prodavnicu jer je Lea pojela cijelu kuću, a ništa nije kupila. Prekidam snimanje i krećem u prodavnicu. Na putu ka kući mi je naravno pukla kesa i moram da skupim pomarač u kuću. Da li je moguće, uvijek pukne kesa i sve mi tu ispada. Zatim se sjetim da sam jako gladna, ali jutro se već pretvorila u podne i nema smisla da jedem doručak, tako da gladujem još sat vremena. Video naravno nisam snimila i izgleda da ću ga opet snimati uveče ili bolje rečeno negdje u toku noći. Sada ću se sutra opet ujutro probuditi kasno i tako priča ide u krug. I to je bilo sve za ovaj video, ako vam se svidio obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na moj kanal. Ja vas puno volim i ljubim i vidimo se u nekom sljedećem videu, ćao!